Reality zvezda Miljana Kulić otkrila je tačan datum kada će se vratiti u Zadrugu 5. Ona je iznenadila svoje pratioce na Instagramu objavom, a pojedinci su mislili da je u pitanju šala. Dragi moji, u subotu mi je rođendan. Ja sam bila ubeđena da je 25. septembar petak. Dakle, u Zadrugu ulazim sledeće subote. Jedva čekam. Volim vas, poručila je Miljana. Podsjetimo, Kulićeva je nedavno slala pismo u produkciji realitija gde je molila da se vrati i izvinjavala se zbog ucene koje je postavila, a to je da njen sin sa njom bude u show programu. Inače, ona je diskvalifikovana nakon što je podmetnula požar u Rajskom vrtu, te je na taj način ugrozila i bezbednost ostalih ukućena, ali joj je produkcija i ovog puta oprostila sve.